mi smo se 2004. pridružili pozivu UNICEF-a da u Pirotu na ozbiljniji način i na integralniji način zajedno sa svim institucijama koje prate rad dece razgovaramo o problemima dece i ovo je treći lokalni akcioni plan koji donosimo. Dakle, prvi je donet 2005. a drugi mislim negde tamo 2012-2013. godine. Možda grešim, izvinjam se, a ovaj će biti 2019-2023. Želimo da jedan, da tako kažem, integralni način pristupimo problemima dece i da sve institucije koje se bave problemima imaju podršku ne samo u lokalnom akcionom planu kroz strateške ciljeve, nego da imamo indikatore koji pratimo realizaciju tih strateških ciljeva, a da stalno u budžetu odvojimo novac. Tako i u 2020. odvojimo novac za realizaciju lokalnog plana akcije za decu, jer sve što radimo, to čini mi se ne treba ponavljati, radimo u interesu naše dece i da bi naše deci ostavili bolji Pirot.